I po svima ljudi, znači danas igramo malo Dragon City. Znači prvo idemo da se borimo. Kao što vidite, ja sam uključila full screen. Hajde s ovim 51. da vidimo. Ma brate, slatki su ko... Sačekajte 1 minut da ja isključim full screen. Što mi uopšte ne treba. Legend spell. Jedan udarac po on je već mrtav. Wow. Šasanica, ja. E tako. Fino, ali ne možeš me ubiti. Jesi slabaša. Pa nisi baš. Dobro. Ace Dragon. Okay, Legend spell. Sada provalite da li će prvi udarac biti mrtvost za njega. Mislim smrt, tačno. Mislim da hoće. I bila sam upravo. I ovu bitku smo pobedili. Idemo na bitku sa ovim novim majstorom. Da ga oderemo. Nema šta. Da li je jedan udarac smrt za njega? Nije. Dođevala. I izvinite ako se kamera malo mrda. Da, uskoro ću da postavim snimak GTA. Mislim, pre ovoga ću da postavim GTA pre ovoga. I da, jedan savjet. Hranite vaše legendarne zmajeve što više možete, jer su oni izuzetno snažni kada jednom dočekate, na primjer, nivo 20, tako, blizu 30. Onda oni postaju veoma jaki. Eto, to vam je jedan iskren savjet od mene. Odustani, ne možeš me ubiti, odustani. Tav, T-A-V, baš neko glupo ime. Your dragon will not be advanced in the rank. Opa, sada ima 3 valjda srebrne. Super.
To je uzbudljivo. Ima 20.433 života. To je super stvar. Ajde, možeš ti to, možeš ti to, možeš ti to. Možeš ti to, tako je, bravo. Svaka čast, Bolapi. Nema šta, Bolapi, ti si za medalju stvoren. Mislim, možda ne baš za medalju, ali... Super zmaj. Da li jedan udarac smrt? A, nije. Dobro, super vlada na terenu. Yeah, baby. Level 22. Level 22 Elements Dragon. Ja. Hajde, slab si, odlazi, ne možeš da mu pobediš. Legend spell. Šta kažeš na to? Sviđa ti se? Meni se ne sviđa kako se ti ponašaš i nismo te ubili. Bože. Sada jesmo. Aga, to je to što se tiče borbe. I da, ljudi, to je to što se tiče ove epizode. Hvala vam što ste gledali ovaj video i uskoro snimam novi klip. Poz, ljudi!